televizija. Kad ima hleba i tuga je lakša. To je rekao Cervantes, a mi se u Srbiji sa tim i više nego slažemo. To nam je omiljena hrana i kad patimo i kad slavimo. A obrok bez hleba i nije pravi obrok. Ali možete da zamislite obrok bez hleba? Ne, ja ne mogu. Žena može, a ja bez hleba ne mogu. Ja sam hleb izbacio iz ishrane, zato što znam šta hleb donosi, jedem minimalno, eto toliko. A ovdje nema još te kulture, on jede testo i hleb uzeo, beli hleb uzeo. Nema para. A ukus Srba se ne menja, pa nam je kao i godinama unazad omiljeni hleb Sava. Hrskavoj kori, zlatno-žute boje i beloj mekanoj sredini niko ko je sa ovih prostora ne može da odoli. Još ako je tek izašao iz pećnice, jedna vekna je sigurno malo. U Srbiji se dnevno potroši između 3 miliona i 600 i 700 hiljada vekni, što znači da otprilike pola vekne hleba dođe po jednom građanu. Ono što želim da naglasim to je da je cena hleba u Srbiji stabilna i da je hleb jako dobrog kvaliteta. A statistika jasno kaže, prosečan Srbin godišnje pojede oko 107 vekni. A bilo da je kupljen ili umešan kod kuće, za dobro pečen hleb kakav Srbi vole, potrebne su samo spretne ruke. Kod pečenja bi posebno rekao da isto treba temperatura da se uskladi, to jest da dođe do toga da nam kora ostane hrskava, lepa, rumena. I dok je do pre neku godinu na domaćem tržištu bilo tek nekoliko vrsti hleba, danas je slika nešto drugačija i rafovi su puni onih skupljih specijalnih vrsti te osnovne namirnice. Ipak na kraju krajeva hleb jesti nije majstorija, hleb ispeći je mala majstorija, a hleb zaraditi je najveća majstorija. Jelena Milevski, Moja televizija.